A sada bih zamolila da velikim aplauzom i pozdravimo ekipu koja je večeras sa nama. Milutin Petrović, reditelj filma. Anđela Jovanović u ulozi Tašana. Mislim da je za svaki dobar film preduslov dobar scenario. Mislim da je jako važan festival zato što može da podstakne mlade ljude, mlade scenariste i da im da ovaj neki podstrek da još više rade i da su još posvećeniji tome. A smatram da imamo puno dobrih scenarista i generalno smo nacija koja ima bogatu književnost, tako da mislim da je to nešto što treba da se neguje. Na mladima sve to ostaje i treba da negujemo te nove generacije i da podržimo mlade ljude u svakom smislu. Mislim da je to važno. Nije nam lako i generalno ovaj život je već dovoljno težak za svakog čoveka i za umetnika koji pokušava da napravi nešto i da napiše nešto što osjeća i što je iz njegove duše, tako da treba to negovati i podržati. Došla sam pre par sati, tako da nisam uspela da uživam, ali bila sam više puta u Vrnjačkoj Banji i svaki put uživam ovde, tako da verujem da će sutra kad budem imala malo vremena da uživam ovde. Dejan Bućin u ulozi Vladike Mirona. Ovo mi je prvi put na ovom festivalu i ovo mi je takođe i prvo predstavljanje domaćoj publici sa, moram da priznam, ovako jednim izvrsnim projektom i veoma mi je drago što će eto taj film večeras biti prikazan na otvaranju ovog festivala. Scenarij je polazna tačka za svakog od nas koji smo u filmskom svetu, a pogotovo naravno za glumce, je to trenutak gde oni saznaju ili gde mi saznajemo šta su nam uloge, u koji pravac se to kreće i na što možemo da se nadogradimo. Scenarij je često nekako zapostavljen i zaboravljen u kontekstu filmskog sveta, zato što se desi često da je scenarij nastao nekoliko godina unapred i da dođe do ostvarenja, prođe dugi niz godina, tako da često se taj prvi moment nekako i zaboravi, što je velika šteta jer je to podloga za sve što nakon toga nastaje. Ovakav festival definitivno ima svoj legitimitet i vredno je scenariju i trebao bi da možda postoji još u većem okviru i obimu, zato što mislim da tu postoji i više, na primer, region, ali i da se možda uvrste i kraći formati filma za, ja mislim da je to veoma važno jer kratak film je generalno podcenjen, a i tu je uvek veliki trud i rad unešen, tako da bi možda bilo to lepo uvrstiti i ovakav program. Nedim Nezirović u ulozi Ovče. Ja mislim da je dobar scenarijo nekako redak danas, a mislim da bez dobrog scenarija nema dobrog filma, mislim, kao što nema bez dobrog teksta ni predstave. Mada je posebno za film to tako, jer kako se zove, neretko se danas dešava da nekako, to mogu sad iz ugla glumca da govorim, da se zbog nedostatka nekako dobrih stvari u scenariju negde im pribegava nekoj improvizaciji, inspiracija se traži van teksta. Ovde smo zaista imali priliku da radimo na filmu koji je pre svega imao savršen scenarijo, tako da smo mi glumci, ja imam utisak, samo ispratili ono što je već bilo napisano. Imali smo, eto, ozbiljnu sreću da dobijemo takav scenarij u ruke. Teodora Dragićević u ulozi Stojne. Aleksandar Ristovski u ulozi Saroša.